Što se tiče Bojkovića i Janičića, generalno mislim da se malo marketing i da je malo sve to možda probilo neke granice sporta. Ne želim ni sad da kritikujem nekog i počinjem i od sebe. Počinjem i od sebe, ali to je nešto bez čega danas ovog ne bi bilo. Meč svaka čast, jednom i drugom. Takav meč diže MMA u regiji, diže nesvesno ljudima i cenu mečeva, cenu ulaznica, cenu svega, znači samo će sledeći ven će opet, recimo imamo ja i meč sa Fabijanom, to će opet biti haos za sve ljude. Gde će biti? U Zagrebu, 6. septembra. To je zakazano, već gotovo, jel? Jeste. To je neka nova informacija ili se to znalo iz ovoga? Znalo se. Što se tiče Bojkovića, žao mi je tog momka iz razloga što ljudi nisu svesni koliko je dobar u sali. Naravno, meč je merodovan. Sad ti da čoveku pričaš da Bojković u tom meču nije pokazao 20% sebe. To zvuči glupo, ali je tako. Ja ne mogu da pričam nešto što ja znam s tim momkom treniram, znam šta radi, znam šta može. On nije pokazao ne pola, on nije pokazao 80% svog znanja. Razlog zašto je to tako, moje mišljenje je zato što je to prvo dete od 23 godine. Znači, ljudi ne razumeju, kad imaš 23 godine, izađeš u arenu gde ti 19.000 ljudi zviždi, a ti čak nosiš i srpsku zastavu u svom si gradu. To je veliki šok. Pod tim pritiskom pitanje je da li bi se mnogo iskusniji borci snašli, jer prosto to ne može da se istrenira. Ti možeš da sparinguje, ja mogu sutra sparingujem sa John Johnsonom, sa bilo kim na svetu. Ja ako nisam doživeo punu arenu, doživeo da mi svi zvižde, da mi jebu majku, da me vređaju na internetu, da ne znam šta, prolazim povrede, operacije, tenzije, svakakve situacije na meču, to ne možeš da dobiješ na treningu, to moraš jednostavno dobiješ sa iskustvom i mislim da je to velika razlika koja je uticala na tu njegovu izvedbu. S druge strane, Miloš Janičić svaka čast. Prvo, i borac kakav je, kvalitetan. Drugo, Miloš je, što bi ja volao kažem, i žargonski ulična baraba, mangup. Znači, ne možeš ti, to se vidi kod njega i kod njegovog trash talka, kod njegove vrste inteligencije, kod razgovora, kakav pristup ima meču. I ono što je mene ono kupio, upravo izjavama posle meča. I na svim intervjuima koje je radio, nijednog sekunda nije popljuvao Marka, čak mu je Marko porastao u očima, a i meni je, jer ja kažem odgovorno i tvrdim, malo koji borac bi izdržao onakve batine i ne predavao se. Jer borci koji rade mečeve i ljudi koji baš usko prate sport će prepoznati situaciju kad imate jednog borca koji predaje se na batine. Ja kažem, onog momenta kad se borac preda zbog batina, ne zbog poluge. Poluga je legitiman način da te čovjek završi. Da li ti lomi ruku, nogu, da li te udavi, ti predaš, to je legitiman način da ti izgubiš i pravedno. I normalno je da je bolje tapnuti nego da ti čovjek slomi ruku, jer ti narednih godinu dana treba da živiš, tvoje porodica, nemaš meč, ti si budala. Naravno, moraš, zato što je borba i moraš da pokažeš i da ideš glavom kroz zid i sve to stoji. Ali, ako imaš čoveka koji te udara, i ja ne želim da budem na meču i predam, tapkam na udarce, meni je to sramota. To je recimo u mojoj glavi za mene sramota, jer baviš se borilačkim sportom i predaješ na batine. Ti sledeći meč, zamisli sad recimo ja imam situaciju da čovek, ne znam, sruši me dole i bije me i ja pokrijem se i predajem, pokazujem sudiji da ne želim da budem meč i sledeći meč ajim ja protiv tebe i sad ja kao unosim ti se u facu, kao ozbiljan sam. A ti znaš da sam cava. Ne me razumeš? Ti znaš da sam se predao, da sam se ucavio pre par meseci, sad kao glumim da sam opasan. Kako si opasan kad se predao na batine? Imaš taj moment na meču kad čovjek kreće da dobija batine, kako se pokriva i govorom tela beži iz borbe. Kao kad pustiš dva pita koje kidišu jedno na drugog i onda pustiš ih, povučeš, pustiš ih obe, treći put pučeš, ovo jedno će pobega. Isto ovde, čovjek kreće da se okreće od udaraca, kreće da beži, da se pokriva, bukvalno traži spas od sudije da ga poštedi i prekida meč. Bojko iz 100 sekunda jednog nije uradio. Znači, on je išao glavom kroz zid, probio je 200 udaraca u glavu, nastavljao je dalje, borio se, pokazuje da može da pogine unutra i da je izuzetno hrabar, jer dosta ljudi je mislilo za njega kao tiktoker, klinac, pregled je nije za jebancije uopšte i retko koji borac bi to izdržao. Ja to kažem otvoreno, pitanje je da li bi moja glava i moje telo to mogli da izdrži one batine. Ja one batine nisam dobio u životu. Što je on preživeo?
ne znam da li bi izdržao. Znači, da ne bude sad kao pričamo o sebi, ne znam, dok te neko ne testira na taj način. Meni se dešavalo da mi pukne ruka na meču, da mi čovjek pokida ahilovu tetivu na meču i ja da izguram još rundu 2, 3 i ne predam, ne tapnem i odradim meč sa povredom. Ali to je opet, isto treba da se respektuje, ali ovo je bre, čovjek te bre ubija, menja ti lični opis, ti ni sekunda, ne tražiš spas u sudije, ne bežiš od borbe, čak se buniš što je meč prekinut. To mora da se poštuje i ceni i izuzetno svaka čast jednom i drugom borcu na ono što su pružili i nadam se da ćemo u budućnosti vidjeti i revanš, jer takav meč zaslužuje revanš prosto. Ne radi se o tome da li će sad Bojković dobiti ili neće, ili razumeš, jednostavno takav meč bi svako volao da gleda i ja kao borac bi volao sam u prvom redu publici da gledam taj meč. A reci mi, kako je došlo do toga, uputi nas koji ne znamo, da u svojoj zemlji sa srpskom zastavom su većinski, značajno većinski protiv tebe? To je već sad stvar i marketinga, izbora, izjava koje daješ. Marko ima tu negativnu popularnost, ogromnu, mnogo ljudi želi da vidi kako gubi, mnogo ljudi misli da njegovi protivnici nisu dovoljno bili kvalitetni, jer ih on tako lako završi, pa ljudima nije to jasno. Čak sam i ja imao sumnju i dvojbu dok nisam počeo trenirati s njim. Ja sam vidio da zadnja 2-3 meča to nije zajebancija, su ono ozbiljni protivnici, ali kad sam ja počeo trenirati s tim momkom, ja sam se šokirao na pozitivan način, jer je on je mnogo bolji nego što iko zamišlja. Sad meč je opet pokazatelj, Janičić je pobedio i tu sada mi pričamo da li je ovaj, znači Janičiću svaka čast, pobedio je meč pošteno, zasluženo, i moj trener i ceo moj tim mu je čestito, jer Marko iz mog tima, ili ja iz njegova, kako god, tako da unapred se radujem i Markovom povratku i mislim da će od ovog trenutka samo da raste.